kiša pada i trava je počela da raste, ali šta nam to vredi, sivo je i pomalo žuto oko nas. A vi nama, gospodine Vučiniću, dolazite sa novim i vanrednim nekim informacijama, jer u nekom vanrednom terminu. Šta tu ima novog? Da li smo mi uz veze sa Kinom, našom bratskom i dobrosusjedskom Amerikom i Afrikom počeli da pravimo nekakve veze sa Kubom? Pa malo je tu zapekljena situacija. Ja sam juče je objavljeno, meni je tu sad najzanimljivija stvar o kojoj treba da se diskutuje. Znači, da sam ja, a bio sam nekad urednik web sajta, jel tako, koji sam imao, i čak sam jedno kraće vreme bio urednik novine Srpski glas. E sada, da sam sad ja, ajde da imam neku novinu, ja bi, a da je onako blagi tabloid, ja bi juče na naslovnu stranu stavio, na primer, stavio bi američki špijun otrovan u Beogradu. To bi ja stavio kao na naslov. I to je tačna informacija, američki ili možda, na primer, CIA špijun otrovan u Beogradu. I sad, a šta staje iza to je vesti, znači iza toga stoji vrlo ozbiljan novina, znači Wall Street Journal, tako se zove, znači ozbiljna novina, nije nikakav tabloid, koji je objavio vest da je u Beogradu, iz Beograda hitno povučen agent Centralno obaveštene službe CIA iz Srbije, zato što je dobio misterioznu bolest koja se zove popularno kubanski sindrom. I zanimljivo je to, šta je tu u toj celoj stvari zanimljivo? Zanimljivo je nešto što se desilo ovdje kod nas, na primjer u Beogradu, a što je izazvalo veće interesovanje u Americi nego kod nas. I ta je vest kod nas onako relativno prošla ispod radara, a što je opet meni za proučavanje da su tu vest skoro na naslovnim stranama stavili N1 danas ili Nova, a što je zanimljivo, ta vest je praktično skrivena u ovim tabloidima Vučićem. Znači da je Vučić odozgo naredio da se to mnogo ne publikuje. E sada ja kad sam čitao taj tekst, onda sam išao direktno čak na Wall Street Journal da pročitam direktno na engleskom, i onda sam ja, moram da kažem, bio iznenađen, jer ja to nisam navikao, da se jedna vest koja po svemu izgleda kao naučna fantastika i kao neka vest iz trećeg oka ili kao, kako bi rekao, neka teorija zavere, da je objavljena u jako, jako ozbiljnim novinama. I onda ti tamo, ajde da ja skratim priču, o čemu se, da najkraće kažem o čemu se radi, jer verujem da je dobar broj slušalaca to već negde i primetio. Znači, ja mislim 2016. se ta bolest prvi put pojavila, i to kod diplomata koji su američkih i kanadskih, koji su bili na Kubi. I otprilike ta bolest izaziva neke simptome koje su slični, na primjer, tropskim bolestima, i napadaju i nervni sistem. I sada je neverovatna stvar, to piše, znači Wall Street Journal, naglašavam to, jel da je pisao neki kurir ili negde, ne bi ni verovao, jer delo je stvarno naučno fantastično, da ta vest napada skoro isključivo američke CIA agente. Isključivo, i do sada se pojavljivala u Kini, Vijetnamu, Nemačkoj, Austriji, i sad je Srbija novo mesto na karti sveta gde se dogodilo da se razboleo agent CIA. E sada, ovo su sada sve američka nagađanja, jer oni i dalje nisu sigurni kakva je ta bolest, i dalje nisu sigurni, i dalje nisu sigurni kako se prenose, ništa se tu ne zna, samo se nagađa, i oni nagađaju da je bolest prenesena ili ovim ultrazvukom ili nekim zračenjima. I oni svi sada pretpostavljaju da su Rusi u pozadini svega toga, naravno Rusi se prave ludi, nemaju veze s tim. I to je poprilično
izazvalo veliko uzbuđenje u Americi, da je čak i predsjednik Biden govorio o opasnosti od te bolesti, i to oni vrlo, vrlo ozbiljno shvataju, naročito zato što se broj, da kažem, obolelih naglo povećao, pošto je Bidenova administracija uzela vlast tamo. Od tad vremena su, na primjer, 20 njih je zaraženi samo u Beču. I oni su sada praktično u, što bi reklo da upotrebim izraz, u teškoj frci. E sad, iz te vesti, prvo što je onako stvarno malo naučno fantastično, drugo, ajde sad da se pomislimo, a šta to za nas znači, za Srbiju, da pustimo Amerikance i Ruse, nek se i ubijaju ako treba. Međutim, po meni je ovo što Vučić skriva tu vest, zato što, izvini, ovo je sad moje lično razmišljanje, a volio bih da ti mi kažeš šta ti misliš. I sada, zašto se ta vest toliko publikovala i zašto je važna i zašto je tu važan i Beograd, koji se pominje stalno? Ja mislim da Amerikanci, malo hrabro mišljenje, i to nisam čuo od nekog drugog, pravo ti kažem, znači tu sam originalan, ja mislim da tu Amerikanci hoće da nametnu to da je u stvari, ali to su oni već par puta provlačili, ako se sećaš i one tekstove sa onog sajta, ja mislim se zove American Intelligence, tako nešto, da je Srbija u stvari pod jakim ruskim uticajem. I da smo mi u stvari ruska, kako bi rekao, kolonija, i zato Rusi ovdje vršljaju, pa mogu i njihove agente da ubijaju. Međutim, pazi, meni je kontradiktorno, nismo to stigli o tome da pričamo. Isto je jedna stvar koju smo propustili pre, ja mislim, 2-3 nedelje u Severnoj Makedoniji je bila velika vežba NATO pakta gde su učestvovali i naši, znači i predstavnici Srbije. I taj general, to je skoro bilo pre 2 nedelje, zvalo Severna Makedonija 2021 se zvala vežba, ali to je bila vežba polusivilna, znaš, kao, ali NATO trupe su učestvovali, kao šta će da se desi za neku tamo, ne znam, ako bude neka ova katastrofa, neke poplave ili tako dalje, i učestvovali su, znači, ovi svi NATO, znači Crna Gora, Severna Makedonija, Albanija, i mi smo tu bili. I tad je general koji je to organizovao izjavio da je Srbija najbolji partner NATO pakta od svih zemalja koje nisu članovi NATO pakta. I on je, nas je taj general nahvalio malte ne da smo mi skoro da smo članovi NATO, nego eto još nismo. E sada, s druge strane, imamo kontru da se na zapadu, naročito iz Evrope, sve više kritikuje Srbija da smo mi navodno previše vezani za Rusiju i za Kinu, i da zato nam nije mesto ni u Evropskoj uniji, jer sa takvim spoljnom politikom ne možemo da uđemo u Evropsku uniju. Ja sad mislim da je ovo sve publikovanje ovog oboljenja, ovoga agenta koji je ovdje bio, u stvari u tome da se što dalje odvojimo od EU, da se prikažemo kao rusko-kineska, razumeš, družba, i da nam se i to natovari, a što nije tačno. I opet, ono što je najčudnije, zamisli, meni je najčudnije u celoj stvari da novine koji su totalni tabloidi, kao što su Alo, kao što je Kurir, kao što je Nedeljni Telegraf, koji su, znači, tipični tabloid koji samo gleda kako će bombastičniju vest da stavi na naslovnu stranu, to nisu stavili na svoje naslovne strane. A oni, naravno, su teledirigovani sa vrha. Tako da je to meni poprilično zanimljiva ta cela priča i ta buka oko ovog otrovanog. I drugo mi je jako zanimljivo, ja ne pamtim, pazi, ja ne pamtim kad su Amerikanci bili toliko uzbuđeni, to ovako bar ako čitaš u novinama, za neki događaj koji se kod nas desio kao sad. Naprimjer, ako poredimo to, naprimjer, sa ovom sad gužvom tamo na Kosovu oko tablica i tako dalje. Ta vest da su, ne znam, Šiptari tamo skidaju tablice i ovo ono,
tu vest ja garantujem da ne možeš nigde da nađeš ni u američkoj štampi, ni u nemačkoj štampi, niti na BBC-u, ne zato što to oni nešto skrivaju, nego to njih ne zanima. Ne zanima koga tamo, ne kažem za ove na vrhu gore političara, ali običan narod u Americi kome se prodaju te novine, ili u Nemačkoj. U njih apsolutno ne zanima na Kosovu, pa da se pobijemo svi, to njih, to je uopšte tema koja njih ne zanima. Ja sam, pazi, jučerašnji BBC je izašao sa naslovom Manchester City izgubio u Nemačku, gde je igrao, negde od, u Pariz. Znači, to su njima bitne vesti, kako Kosovo, kakve tablice. Međutim, zanimljivo je da je ova vest, pazi, ova vest da je ovaj otrovan, kako bi rekao, ili razboleo se CIA agent, to je po prostoru koje je našlo, na primjer, u američkoj štampi, bar 10 puta veće nego bilo koje vesti Srbije. Meni je to zanimljivo, ne znam koliko tebe. Pa, koliko sam ja razumeo taj kubanski ili Havana sindrom, ili neko kaže sindrom tih mikrotalasa, on je interesantan iz više razloga. Zašto je to zanimljivo na našim prostorima? Priča je zapravo da su, znači, prvo oboljevali službenici ambasade Amerike i Kanade, recimo, na Kubi, zato u Havani, zato i se zove Havana sindrom. Oni su bili, razboljevali se tako što su, znači, bili izloženi tom mikrozračenjima, jel? Odnosno tim talasima od 300 MHz do 300 GHz. Što je u tom nekom opsegu. E sad, ono zašto je to zanimljivo i zašto oni naravno to, kako da kažem, na sva zvona oglašavaju, to znači implicira da mi posjedujemo to naoružanje. To je jedno. Drugo, šta da kažem, mislim, za sve špijune koji rade protiv naše zemlje, nemam razumevanja i lepih reči, želim im zaista sve najgore, ali zaista je zanimljivo, eto. S druge strane, da se mi ne lažemo, situacija na Kosovu, mi smo to već i govorili, nažalost, opet ja mislim da je ovo korišteno u neke naše dnevno političke situacije, da se malo priprema za izbore, da se pokaže kako smo mi velike baje, a opet plašim se da jednostavno samo gubimo kredibilitet i nekako se negde se istramotimo, iako je sad ovog prvi put da je vojska nešto sišla dole i tako dalje, da su ovde avijacija letela i to je sve dobro, ali prosto ne znam šta je postignuto, da li je to povučeno, vidim, priča se da se Rosu povukao, pa neko kaže jeste, nije, uglavnom imat ćemo na kanalu, pratimo tu situaciju, ali suština je da je to opet jedna igranka najverovatnije dogovorena od strane naše vlasti i vlasti tih kosovskih nelegalnih institucija, a ne bi se začudio, pošto su Rama i Vučić dobri prijatelji, da je to neki njihov dogovor. U svakom slučaju, jer nama se spremaju izbori i ovo je jedna vrsta predizborne kampanje gde će se on hvaliti kako je on pokazao mišiće, kako je on baja, ne znam, ono, digao sam avione na Šiptar i tako dalje, pa kad si digao što nisi osvojio tu teritoriju, što ih nisi isterao, nego 2000 koje godine je slao našu policiju da bije naše demonstrante tamo. Znači, jedan Vučićev hoštapleraj i jedan stripočas, jedna igranka koja samo služi za tu ličnu promociju, a sve to plaća ne siroti i nesetni narod koji je dole, koga jednostavno ovi šitarski zlikovci maltretiraju i više. To je nešto što je naša muka. 100 Amerikanci boli ovo šta se događa na Kosovu, za njih je ta priča generalno završena i njih ne zanima. E, naravno, njih boli kad neko njihov, jel tako, u ovom slučaju umre. I tu se sad postavlja pitanje, da li su oni, što nije nemoguće, jednak je upravo to što tu se negdje slažemo, znači hipotetički sami ubili svog čoveka da bi mogli da optuže nas, s jedne strane, sa druge strane, da li je zaista istina to što oni pričaju da smo mi ruska gubernija, u šta lično ne verujem, mislim, kad pogledam oko sebe, nešto to ne primećujemo, mada će sad ovdje se jave, ne znam. Izvini, ja bih rekao, nažalost, nismo, znači kaš. Pa znaš šta, ja se ne slažem, ja mislim da je okupacija, makar te okupira rođeni brat, znaš, tako da ja ne vidim da bi nama bilo bolje da smo okupirani od strane Rusije nego što smo sad od strane Amerike, ja sam za to da mi budemo slobodni i da nas niko ne okupira, znaš, tako da, a da budemo partneri ko što treba, znači vraća sa nekim bratskim zemljama, a da budemo partneri i barem dobri saradnici sa onim, da kažemo, neprijateljskim zemljama, ali gledajući naravno prvenstveno naše interese, znači
apsolutno ničija čizma ne prija na vratu, ni bratska, ni tuđinska. Znači, definitivno ne bi se složio s time da smo mi ruska gubernija, da smo pod kineskim uticajem, to jesmo, to uopšte nije sporno i to je najverovatnije. Međutim, sad je tu ona fina nijansa koliko je Kina zaista, kako da kažemo, slobodna, s jedne strane, a koliko je zavisna od tog američkog kapitala i tog američkog kreatora koji ih je na kraju krajeva stvorio, to je takozvano kinesko čudo. I naravno Britanaca koji su i doveli ovu ekipu na vlast, ili tako onoj kuglaškoj revoluciji. Tako da to su sad neka fina pitanja filigranska na koje neki uzbiljniji analitičari treba da daju odgovori. Znači, u svakom slučaju, ko je ubio, šta da kažem, ruka mu se podvatila što se mene tiče, neki pobije sve. I jedna od hipoteza je da se možda Vučić da je pribavio, sada se hvali da je pribavio raznorazne naoružanje sa strane, da smo sada konačno, da nas niko ne smije bombardovati, jer nam Kinezi šalju kinesku verziju S-300. Samo se plašim da ta kineska verzija ne bude kao i sve kinesko što se prodaje kod nas za jednokratnu upotrebu. Da li su ga Kinezi snadbili možda sa tim naoružanjem? Da li on zaista hoće da pokaže da je veliki vaja i da su mu izrasla konačno testisi i da on kreće da tu maltretira Amerikance, da bi se oslobodio američke okupacije, što je, na primjeru Kosova, videli smo, plašim se, nemoguće. To je meni je rekao jedan prijatelj, ja bih voleo da proverim tu vest, ali on mi je ovako jako pozorno obrazovan čovjek i rekao mi je neverovatnu činjenicu da ove godine u Srbiji je broj novorođenih beba toliki da je jednak polovini broja novoupisanih studenata. Tako da mi sada, kažem, za 15-20 godina kada ta deca treba da dođu na fakultet, oni svi kad bi krenuli na fakultet ne bi polovinu fakulteta napunili. Kad bi svi krenuli. A pošto otprilike, ajde da kažem, možda 30% ove dece bi trebalo da ode na fakultet, tako se pokazivalo. Znači, mi imamo takvu situaciju ovde uništavanja nacije i smanjivanja zemlje, da je to strašno, da je pitanje, počet ćemo vrlo brzo da zatvaramo ne samo osnovne škole koje su pozatvarane po selima ili ne znam gde, nego ćemo da zatvaramo i srednje škole i fakultete, jer nam ne trebaju. Nema ko da ide. U redu, mislim, zašto se mi tome čudimo? Podržavamo abortuse, podržavamo, ne postičemo razvoj, ne postičemo rađanje, ne postičemo porodicu, podržavamo te homoseksualne i sve ostale privezne zajednice, podržavamo sve, radikalni feminizam, znači bukvalno sve što razara porodicu i što jednostavno ne dozvoljava da se potomstvo stvara. I šta se onda čudimo što nestajemo? Pa ne čudimo se, nego to je činjenica koja je tu pred nama. Znaš, i sada, ali izvini, ti imaš decu, pa znaš to, ja sam juče se zaprepastio, ja to nisam znao, stvarno. Kad čovek kaže, i to je što državni službenik koji je u tim socijalnim institucijama, kaže da ti ovde dobijaš neki dodatak za prvo dete, dobijaš dodatak za drugo dete, dobijaš dodatak i za treće. A za četvrto, peto ili šesto ne dobijaš ništa. Ne dobijaš ništa. I to je fenomen, jer ti ako hoćeš tu zemlju da napraviš, da nas vratiš u život, tek bi ono četvrto i peto i šesto trebalo da dobije još više nego ovo prva tri. Ako ti je cilj da ovo nešto uradiš. I nažalost, pazi, ajde, ja sam to čuo od drugoga, ja tako mislim kad gledamo malo duže istorijski, ali opet u skoroj istoriju, ako mi sad gledamo zadnjih 100 godina, zadnji vek, znači od nekih tamo posle završetka Prvog svetskog rata do danas, mi smo jedan od naroda koji je najgore prošao, da tako kažem, u zadnjih 100 godina. Najgore prošao je. Koji je živeo od Zadra do Skadra i koji je živeo, mi smo imali pre Drugog svetskog rata 1.800.000 Srba, 1.800.000 u Hrvatskoj, sad ih ima 120.000.
90% su izbacili Srba. Isto nam se dogodilo da smo izgubili, ako porediš na tu, da kažem, neku Srbiju, nažalost, koja se zvala Jugoslavija, ali ajde da je nekako nazovemo, nama je, bre, imali smo staru Srbiju, Makedoniju, imali smo Crnu Goru, nikad smo nismo ni odvajali od Crne Gore. Bosna je cela srpska i na što smo sad posle 100 godina spali? Spali smo na što je... I deo Grčke, Bugarske i tako dalje. No, da ne pričamo tome, ali gledaj, druge strane, ajde da ne ispadne nezgodno da to kažem, ali s druge strane, Hrvati su prošli da nisu mogli bolje, pazi, da nisu mogli bolje od jednog poraženog naroda koji je izgubio bitku u Prvom svjetskom ratu i to i nikad državu nije imao. Ona je na prevaru ušla u tu neku zajednicu sa drugim državama, oni su bili Zagreb i okolina je. I sada su oni zauzeli celo Primorje i uzeli Istru koja nikad njihama nije bila. Istru celu, razumeš? I opet su ovamo će da otkinu i deo Bosne i evo ti gde su, kako su oni prošli, a kako smo mi prošli. I mi smo ovako prošli ako nekog treba staviti, a treba mnogo staviti njih na stup srama ili na vešala, ali ako su pokojni, ne znam šta da im uradim, i prvi koji je tu na redu da popije metak u glavu, ali mislim u istorijskom smislu, je regent Aleksandar. Regent Aleksandar je najveći zločinac koje mi imamo u istoriji srpskog naroda. To je čovjek koji nas je upropastio, unazadio, da nažalost, ja ne mislim da ćemo mi ikada od toga da se oporavimo od tog, te budalaštine koje im je taj idiot napravio. I sada, pazite, sada se čuje to da čak lično predsjednik Aleksandar Vučić predlaže da mu pravimo spomenik. Pa bolje Hitleru da napravimo spomenik, bolje Adolfu Fino Brčići i tu manje bi bilo loše nego da napravimo ovom Aleksandru zločincu još da ga slavimo za ono što nas je uništio. I hoću da ti kažem, i sad smo krenuli kakve ima veze sada Aleksandar sa to što imamo dece, što sam ja rekao da neće moći da napune četvrtinu fakulteta, ima veze. Po meni ima veze da nismo imali tu istorijsku nesreću da takav izdajnik srpskog naroda dođe u tu poziciju u kojoj je bio, ne bi prošli ovako. Neko kaže, ne možeš ti to da se vraćaš, nije to isto istorijski, ali pazi, sada da si ti sad neki tamo, tako bi rekao, ajde, Australijanac rođen. I da dođe sad neki Francuz da ti objašnjava šta se dešavalo u zemlji Srbiji pre 120 godina. I ti sad njemu objasni, znaš šta, tamo je bila na vlasti jedna dinastija, pa je onda ova druga dinastija sa plaćenim ubicama došla i pobila ih 180 do kraja, mrtva tela prebacivali preko balkona, napravili jedan masakr i onda su stavili drugog sljedećeg kralja. To je ovako priča za nekog sa strane. Znači, od ti Karađorđevići su dole... Ne, ne, ali budemo, ne moram da prekinem to, zato što nisu tu, Karađorđevići su tu jednostavno oružje, ipak su strane sile te koje su odlučile da moraju da se uklone Obrenović i bez toga ne bi bilo ništa. Znači, bez... Naravno, ali preko ovih je Nemačke, oni su ti koji su i Engleske, naravno, oni su ti koji su odlučili da se uklone Obrenović, zato što su oni bili, i tu bi se dodao zašto, mi smo to objasnili u jednoj emisiji, nažalost ta emisija nije puštena, zašto se to forsira, to je vrlo prosto. Mi sad imamo u ovom trenutku, to se ne primećuje, ali mi sad polako krećemo sa nekom naracijom da je koren izdaje svega krenuo za vreme Obrenovića, ne znam, on 881. tajna nagodba i tako dalje. I sad tu kreće lagana ta distorzija istorijska, da se od jedne izrazito državotvorne dinastije, znači sve što imamo danas, ljudi to moraju da razumiju, apsolutno ne postoji ništa u Srbiji što se rastura danas i što se rastura zadnjih 50 ili 100 godina, da nisu stvorili Obrenovići. Znači, od, ne znam, pozorišta pa sve do vojske i crkve. Znači, jedne izrazito državotvorne dinastije, od
od najuspešnijeg i možda najboljeg vladara koga smo mi imali, kralja Milana, prave razvratnika, ne znam, ono, psihopatu i tako dalje i tako dalje. Znači, jedna potpuna istorijska distorzija. Ovi crni skotovi se guraju, zašto? Zato što sa naracijom, to smo pričali, zašto se sad toliko forsira 918. godina? Pa mi imamo, to je velika pobjeda, naravno, opet Milanove vojske, ne Petrove. Jer Petar je bio hajduk, jedan, kako se zove, hoštapler, jedan legionar i tako dalje i tako dalje. Nije taj mogao da stvori vojsku. To se i pokazalo kasnije. Petrova i Aleksandrova vojska se pokazala 41. koliko je trajala i kakva je bila. Nikakva. Oni sada pokušavaju da naprave tu naraciju da je sve što smo stekli smo 918. 918. počinje sunovrat srpske države. Ako se prihvati da smo mi, ne znam, Vojvodinu, kako oni vole da kažu, zadobili 918. Pa to je netačno. Srpsko vojvodstvo je dobilo priznanje Austrijske imperije još krajem 18. veka. Znači, zna se šta je bila Srpska Vojvodina, Srem, Banat, Bačka i Baranja, ta nesretna Baranja koja je danas u Hrvatskoj, koja nikada apsolutno nije bila pripadala Hrvatskoj, koja nije ni Hrvatskoj, što ti reče, malo prije nije ni postojala. Znači, stalno se to zaboravlja. Šta je Tamiški Banat? Dokle je on išao? To su sve teritorije koje su priznate, jednostavno priznate od strane Austrijske imperije, kasnije Austro-Ugarske, ili tako u 19. i početku 20. veka. Znači, laž je da smo mi 918. prvi put ušli, pa drugi arhijepiskup srpski posle Svetog Save je Arsenije Srema. Nije Arsenije Kurdunaš. Mislim, nema mi ništa protiv Kurdunaša, nego hoću da kažem da jednostavno mi smo uvijek bili u Vojvodini i to je naša teritorija. Pa Mađari se tek u većem broju posle 1849. godine pojavljuju na teritoriji, na severnim teritorijama Srbije. Znači, do tada su oni bili apsolutna manjina. Tek kada su postali kraljevina i kada je krenula ta represija prema srpskom življu i prema pravoslavnom življu, onda, kako se zove, se oni tu malo više pojavljuju i pošto su imperija, bili nekad imperija, imaju te imperijalno razmišljanje, te stavove, nameću jednostavno svoje shvatanje. Znači, to je jedno. Zato se forsira 918. Zato što paralelno, znači, ide, jer jednostavno, ako mi kažemo i prihvatimo tu naraciju da smo sve stekli 918. onda dolazi ovo što smo malo pripričali, pa da, vi ste stekli Kumanovo i Kosovo tek 912. i tako dalje i tako dalje. Jednostavno se potire više hiljada godina srpske istorije tom činjenicom da samo 918. i činjenicom da oni sada ovde namerno slušamo sve više budalaštine o tome kako su, ne znam, kako koren današnjeg naprednjačkog izdajstva doseže još iz vremena naprednjaka kralja Milana, što je, mislim, potpuna budalaština. Potpuna sumanutost. Jer jednostavno, opet ti, da li svesno ili nesvesno instruirani igrači od strane engleske krune, nam ovde nameću neku lažnu rusofiliju, gde mi treba, kako se zove, da je Rusija naša majka i zaštita, nije. Rusija je naš brat, mlađi, daj Bože da budu zaštitnici razmjerno geopolitici, nekad jesu, nekad nisu, ali nećemo sada o tome. Ali ono što je surova istina i ljudi moraju se pomiriti s time, ovo nije Srbija, nije ruska geopolitička interesna zona. Nikada bila, nikad biti neće. Velike sile su dogovorile, velike sile su podelile. To što bi mi voleli da nas Rusi brane, hrane i ostalo, od tog posla nema ništa. To je realnost, to je surova realnost. Velike sile su dogovorile, ovo je Nemačka interesna zona. Nemci jednostavno, i to velike sile jednostavno poštuju džentlmenski neke svoje dogovore i kad pogledate recimo kako su podelili Kosovo i Metohiju, tako su ih izdelili po tim interesnim zonama, dole Rusa nema. Nažalost, jel, ali dole Rusa nema. I to je surova realnost. I znači opet nam dolaze ti Englezi i engleski igrači, opet nam oni kroje istoriju. Nije dosta što su nam u 19. veku izbrisali dobar del. I opet se sada javljaju dušebrižnici u tome kako sve nam potiče od Karađorđevića, kako mi i dalje treba se delimo četnike i partizane, kako je, ne znam, ono, Draža Svetac, je vi ga samo što ga niko ne priznaje. Ma čekajte ljudi, ajde budimo realni, ajde prvo da se ne delimo, daj da prevaziđemo više te četnike i partizane. Da li možemo posle 70-80 godina posle rata to prevaziđemo? Mi imamo sad još uvijek iste neprijatelje imamo. I opet smo, i teritoriju nam oduzimo, a mi se i dalje ovde mrzimo, sad bio se neko sastanak ovih dana, i opet su priče o tome, opet su jedni četnici, opet su drugi četnici. Pa dokle više? Pa dokle ćemo više se delimo po toj, kako se zove, po toj matrici koju nam stalno neko sa strane ubacuje, stalno
stalno nas neko vara. I mi sada jednostavno kreće priča o tome da tri dinastije imamo, Petrovića smo se odrekli dole, njih često zaboravljamo, tri srpske dinastije Petrovića zaboravljamo, iako je Njegoš jedan od stubova srpstva, sviđalo se to nekom ili ne. Sada hoćemo da se odreknemo Obrenovića koji su stvorili modernu srpsku državu. Karađorđe jeste podigao Karađorđe u bunu, jeste ustanak, jeste oslobađenje teritorije, ali je istorijska neminovnost, naravno na to se nalegao je kasnije Miloša Buna, Miloš je taj koji je stvorio državu. Naravno da je Karađorđe buna se naslaje neke druge bune, pa ne znam, potom je neke bune Miloševe, znači jednostavno tačno je da postoji taj istorijski sled. Ne, ja ne kažem da je Karađorđe nebitan, niti mora, apsolutno je veliki vođe, zato je i vožd i velika istorijska ličnost, ali je neminovnost upravo to da je Miloš imao mudrost da stvori državu i kasnije da njegov sin da jako lukavo i jako znači, diplomatski odradi odlično se snalazi u vremenima i da ne znam, otima od Turaka gradove, pa zato na spomeniku Knezu Mihajlo imamo znači, spisak onih gradova koje on dobio bez rata. Opet ponavljam, znači, zašto su Obrenovići? Zato su najmanje ratovali, najmanje srpskih žrtava podneli za vreme njihove dinastije, a išli pod Karađorđevićima. I to isto neminovnost. Nije taj omraženi kralj Aleksandar, posljednji srpski kralj, koji je zverski i satanistički raskomadan u Beogradu, gde sada hoće da podignu ovi pervezni Skotovi spomenik regentu Aleksandru. Na isto mesto gde su ubili kralja Aleksandra. Pa nije on prodavao jednu mrtvu srpsku glavu za dukat, a ranjenu za pola dukata, nego čika Pera. Pera je od Bugara naplatio oslobađanje bugarske teritorije, godinu, dve dana posle toga Bugara je napadio. I to tako što je bugarska vlada platila, znači jedan zlatni dukat za ubijenu i pola dukata za ranjenu glavu. Ljudi, dajmo se upamet. Ne trebamo da se mrzimo, samo treba da budemo realni. Nemojmo se odmisliti naše prošlosti. Nemojmo da tražimo da nas uče da sad nam je 918. početak istorije kad smo stvarali Jugoslaviju. Ne, to je sunovrat srpske istorije. Sad opet ja, ko je nama kriv? Nama je kriva jako ova Srpska akademija nauka i umetnosti, koji je isto, ja ne znam ni šta rade, ni da li postoje, i mnoge su diskusije da su to u stvari sve jedan do jednog izdajnici iz srpskog naroda, jer se ne javljaju, samo uzimaju ovdje neke plate i ne rade ništa. Jer ovo što si ti sad meni pričao, tačno je da neko, da postoji ono da ti možeš realno da proceniš kakva je uloga, ne znam, Obrenovića ili Karađorđevića kad prođe neko vreme. Ne možeš baš dok si savremenik. Ali ovdje je sasvim dovoljno prošlo vremena da neko može sada na jedan naučni, ti si možda emotivan ili tako dalje, ali neko da uzme na jedan naučni, istorijski način i da nam sada u ovim vremenima ispriča šta se dešavalo u našoj ne tako dugoj istoriji ovoj od kad smo postali ili tako ipak država evropska savremena. To nama oni neće da kažu. Neće da kažu, i sad, da li je moguće da ovdje nema istoričara, da li je ovdje moguće da nema tih nekih profesora, pa da nam sad naprave za decu knjige, za ovu omladinu koja ide u školu i nama to da objasne, ajde da nam objasnite šta se dešavalo. Zašto su ti čak kad gledaš ovo, kad ti kažeš za Obrenovića, ja gledam sada čak da kao čovjek koji je bio previše u inostranstvu, pa postao opterećen parama i ekonomijom. I sada ja razmišljam da je najbolji onaj vladar i ona država da je narod najbolje živeo i da imao, da kažem, na neki način najveći standard gdje se radilo i gradilo. A to je bilo kod Obrenovića. Oni su jako dobro počeli, da kažem ti, taj biznis, tako što su ove svinje tamo i suve šljive izvozili za Austro-Ugorsku i Nemačku, a ove u početku te stvari, industrijske lokomotive, ne znam šta, uvozili iz Nemačke. Čak je, pazi, čuvena je stvar tu bila da je Hitler, kad je u Reichstagu držao govor, da bi opravdao, jer je bio napad sada na Jugoslaviju, i onda se javio Hitler da objasni zašto su oni napali. I on je tu pomenuo da oni znaju da napadaju junački srpski narod,
i kaže da smo mi dugo vremena odlično sarađivali tako što smo mi njima slali mašine, od njih uzimali hranu. Znači, da je po meni tu spoljnu politiku su Obrenovići, ako gledamo ovako sa strane, najbolje moguće radili što su mogli u ona vremena. I ako mene pitaš, ja sam ovo siguran, da ne mogu da budem sigurni. Ako mi moramo da biramo, da ćemo sad sa ovim Germanima ili ćemo sa Englezima, da nemamo sa trećeg, Germani su mnogo bolje rešenje, pazi, kakvi god bili. Ja su oni bolji od ovih Engleza. Draža je kad je bio izdan od Engleza rekao kao čuvenu stvar, mi kaže da nije ovaj Engleza ili ne, da nije Nemaca, Englezi bi bili najgori narod na svetu. E tu se Draža malo zeznu. Englezi su gori, kvarniji, prepredeniji, ovaj, bez ikakvih osjećanja da odseku šta god im ne treba, kao i sad Amerikanci, ovo što su ostavili ovaj Afganistanu tamo ovaj saradnike pod nož. Tako su i nas ostavljali i Englezi, da ono čuveno kad su rekli Churchillu, jel ti znaš da sad ostavljaš njih komunizmu, a ovaj mu kaže šta se brineš, nećeš ti tamo da živiš. Takvi su Englezi i takvi će da budu i za 100 i za 200 godina. Dok ovi Nemci su na neki način, verovali ili ne, pošteniji u nekom smislu dogovora ili tako dalje, bliži su nam ovaj kao narod nego, pa i oni su svi ovaj germanizovani ovaj Sloveni tamo. Ovi svi Prusi, oni su germanizovani Sloveni, oni su Hitleri bili najjača snaga nacionalna. A ovi Englezi, to su preživeo sam s njima, što bi se reklo, to su kvarni, prepredeni, do bola, do bola. I zato je tu, ovaj, da se vratim na Obrenoviće, da su oni imali tu zdravu logiku, bolje ti je s ovima nego s ovim, ali nažalost, eto, okrenuće nas Karađorđevići totalno i kičmu nam slomiše. No dobro, bilo šta je bilo, u svakom slučaju, valja nam vidjeti kako ćemo dalje. Eto nama, stiže nam i havanski ili kubanski sindrom ovde u Srbiju. Samo kratko za kraj u par rečenica. Tad su definitivno naši prijatelji sa Zapada rekli da nas neće u Ruskoj uniji. Vaš komentar po tom pitanju? Ili? Pa, znaš šta, ja ne znam, ovaj, ja sam uvek govorio da se ovaj Vučić i ovi njegovi obraćaju uvek onom najglupljem delu nacije. Jel, ne možeš drugačije da shvatiš neke stvari nego da ciljaju te najveće glupake. Jel ti samo najglupljem čoveku možeš ovaj, da kažeš da nas Evropa čeka u svoj zagrljaj. Pazi, oni nas smatraju bez sad nekog vređanja za najgore cigane koje postoje. Pazi. To je, oni su rasistički prema nama opredeljeni. Englezi, tima i na umu kad je bio onaj referendum u Engleskoj Brexit, tada ovi koji su bili za odvajanje, tu je ovaj bio Johnson, oni su plašili Engleze i rekli su ako uđemo u Uniju, onda ćemo u istoj državi i sa Srbima da budemo. Znači oni su sa nama plašili narod. I ti sada, bilo je neko ovaj proučavanje da je 70% Nemaca protiv proširenja. Pazi, oni političari tamo u Nemačkoj, pa oni su isto koji ovi naši. Šta misliš da će oni sad zbog Srbije ili Albanije da žrtvuju 70% glasova, ma oni će da ih slušaju, tih 70%. I niko tu nas ne želi, niti nas hoće. E sad je jedino stvar da su to juče zvanično rekli. Znaš da je ova rekla da ne postoji u Evropskoj uniji raspoloženje. I ti sad imaj na umu, to su lepo objasnili. Čak da smo mi najbolji na svetu i da sve ispunimo ovde, opet svaka od tih zemalja može da da veto da ne uđemo sa bilo kojim objašnjenjem. Sad, u ovom momentu, veto bi najmanje dalo 6 država, ne samo Hrvatska na prvom mestu, nego Holandija, Belgija i onda oni, naročito one Estonske republike, i to su 3 člana, i čak Poljska, koji nas neće zato što oni mrze Ruse onako
iz dubine duše, razumeš. Oni tvrde, Rusija, da mi takvu mržnju ne možemo ni da zamislimo. Ova mržnja između nas i Hrvata je mnogo manja nego mržnja između ovih Rusa i ovih tamo Estonaca, ne znam koji. I oni vide u nama rusku braću i oni će da ulože veto, pa samo to može da spreči Nemačka pa da im kaže, e, vi nemoj da se bunite. Ali ako im to Nemačka ne kaže, oni će to da urade. Znači, sad kad bi bilo neko klađenje, evo ja se izgubih pare na to klađenje na Ligu šampiona, sad bi bila kvota, na primjer, da ja kažem 50, ovako, 1:50, da ćemo mi, dok smo mi živi, da uđemo u tu Evropsku uniju, to bi bilo jedno, da upotrebim izraz, senzacija. Ovako. Senzacija, znači tu Evropu vidjeti nećemo, što ja smatram da je dobro.